Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Imati prijatelje, to znači pristati na to da ima lepših, boljih i pametnijih od vas. Ko ne može da prihvati, nema prijatelje, zapisao je Duško Radović. U ovoj emisiji govorit ćemo o književnosti, sapunima, modi i slušati dobru muziku. Ljudi su kao satovi, neki žure, neki kasne, a ima i pokvarenih. Vreme je za naše novo druženje. Dobrodošli. Zvezda Granda. Ručno rađena kozmetika. Izdavačka kuća Dereta. Za svakoga po nešto. Priča o stvarnosti. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija Dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Pogledali smo, poštovani gledalci, kako je bilo na takvičenju Zvezda Granda, Ivana Bogićević, moja vaša gošća, dobro mi došla. Dobro, bolje vas našla. Samo 16 godina imaš, dolaziš mi iz Ukrinovaca ili se 17? Pa evo sad još malo 17, za koji dan? Čestitam ti. Hvala. Rođen dan unapred. Hvala. Vrlo hrabro si sve to, sad ti to podnela i komentare žirija i hrabro si se držala. Pa da, nemam ja problem sa tim, pošto ja pevanje volim i to je bukvalno nešto zbog čega živim i šta u životu najviše i volim da radim. Dobro, upisala si saobraćajnu školu. Da, da, da. Sviraš pomalo i klavir, nisi da, neku da, muzičku, da. Nešto slično? Nisam, planiram da upišem muzičku školu, pošto zakasnila sam na prethodno upisivanje, pa evo sad ove godine planiram da upišem. Hoće li biti neki ženski duet, ti i sestra, Snažana isto peva i ona se takmiči, ili tako? Svetlana. Pa možda, a verujem da hoće. Malo si prehlađena, yes. Stice u okolnosti je tako, ali si mi ispoštovala, došla si, yes. Hvala ti u svakom slučaju. Dobro, da se još malo, da kažemo da si bila i u Zvezdama Pinka ili tako, i kako si se takmičila. Je li ima neke razlike ili je to sve isto? Pa, verujte mi, nema nekakve razlike, sem u žiriju. Žiri jedino, pošto tamo je Ceca, vamo je Karleuša. I nekako vamo više volim, sad ne mogu da kažem da više volim, ali više mi nekako prija žiri u Zvezdama Granda, zato što to su pevači koje ja volim da slušam i na kojima sam odrastala i ja i moja sestra, i to se kod nas nekako i sluša. I uglavnom mi pevamo stalno njihove pesme, ali dobro, u onom žiriju imamo tamo u Pinkovim Zvezdama, imamo Cecu, jeste i njihove pesme pevamo, ali više mi odgovara žiri u Grandu. Jel te sestra nešto posavetovala? Jel prihvataš uopšte savjet ili kako bude, bude ti? Sestra me toliko savjetuje i mnogo je, kako da kažem, rigorozna što se tiče savjeta. Nema tu da ona nešto prećuti, sve kaže. Ona i mama dođu pa te bodre. Pa i mama, a i tata. Tata najviše. Tata. I najmlađa sestra, hoće i ona da peva? Kako? Je li hoće, ona? Hoće. Znači, bit će tu jedno, tri glasa za muziku. Dobro, da mi pozovemo tvog drugara Dušana Moraču, klavijaturistu, pa da mi malo zapevamo. Može. Thank you.
još koliko krasnih vozova da sačekam i da propustim, pa da s nekim svijem gnezdo ljubavi na imeni dođe pravi, pa da s nekim Ucnuo je čas istinu da čuje, voliš li me još, sutra putujem. Htjela bi da znam šta me ovdje čeka, ako ti se vratim iz daleka. Zagrli, sad me ja grli, kaži mi nešto lepo, slaži mi da još ima me u srcu tvom. Zaplači, samo jako zaplači, zaplači ili bar odglumi. Imali posla?
Pa ima mnogo posla. Mnogo pevača, zaista je mnogo. Jeste. Međutim, ja sad više gledam i preferujem više to da završim sad srednju školu. I ne gledam toliko sada da radim, nego pre svega škola mi je na prvom mestu. A dobro, da kažem i pevanje i škola dele to prvo mesto. Ali ipak škola je danas, tako reći, potrebna tako što je, se tiče... Tako je, budi pametna, lepo sve završi, biće vremena za sve. Pa da. Gledalci su čuli, malo je to nešto lagano bilo, sad ćemo u drugom krugu u bloku čuti nešto malo brže. Je li to što ti voliš da pevaš, ali si mi pomenula da voliš i stranu muziku. I stranu muziku, na primjer. Strana muzika, ja sam sa njom počela, tako reći, da učim da pevam. Ja pevam od 7. godine i uz tu muziku sam krenula, međutim, posle možda 2-3 godine sam počela da idem za svojom sestrom, da učim i da pevam narodnjake. Pošto to je danas u ovoj Srbiji jedino, to jest našoj Srbiji, može jedino uz tu muziku i da opstane. Dobri, jel se rade i slavlja, uskoro ćeš recimo pevati na svom rođendanu, a i na nekom rođendanu, ako pa, je to... Da. Pa uglavnom sada radim klubove i kafiće. Ja još nisam spremna za tako velike tezge kao što su svadbe, punoletstva i tako tih. Kako da kažem... Dobro, nekih velikih svečanosti, ili tako. Ali u neki rođendan, onako za 50-60 ljudi bi mogla da... Pa dobro, to bih mogla. Naprimjer, evo sad moji vršnjaci koji su stariji od mene godinu dana, oni sad slave te 18. rođendane pa zovu mene. Hoćeš da nam pevaš na 18. rođendanu? Rekao, hoću. Hoćeš to pevati za džabe? Ma hoću. Rekao, ajde, nije problem. Rekao, moj iste. Rekao, ako treba... Dobro, bit će bakšiša. Pa dobro. I da ne bude bakšiša, ja pevam iz ljubavi. Kaži mi šta nam sad očekuje, ti si prošla drugi krug, ili tako? Nisam, ja sam ispala. Međutim, moja sestra je prošla. Ona je spremna za to takmičenje, ali ja još uvek nisam spremna jer... Ti se prvi put pojavljaš, ili tako? Ona drugi put ili... Ona je drugi put u Grandu, a ja sam evo po prvi put. I međutim, dok ja malo osetim tu scenu i dok osetim kako... Hoćeš se pojaviti to opet? Do godine, hoćeš biti uporna? Ako Bog da, do godine hoću. Ivana, hvala lepo što si bila moja gošća. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Pozdravi hvala Dušana, budi uporna, pevaj. Naravno. Veoma si talentovana. I dođi mi s jednom svojom pesmom pa da prezentujemo naše gledalce. Hoću. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala. Sama
Ja sam Predrag Vuković Peđolino. Pozdravljam sve gledalce, pogotovo one najmlađe. I gledajte emisiju U ritmu fazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Pričat ćemo o proizvodima i distribuciji ručno rađenih kozmetičkih preparata i sapuna. Moja vaša gošća Marina Makijević, dobro mi došli. Bolje vas našla u svakom slučaju. Svašta mi ovdje imamo i ovo jako lepo miriši. Jeste. Evo da mi predstavite pre svega firmu i šta sve možemo kod vas kupiti. E pa ovako, znači pre svega moram da se predstavim u smislu da sam kao glavni menadžer ovde u prodaji i radim marketing ovih proizvoda zajedno sa svojom dragom koleginicom i ovaj saradnicom koja je pre svega i pokrenula ceo ovaj biznis. Pre neki 3 godine otprilike smo pod ovim nazivom Florian, tijek ona ceo život svoj u ovoj priči, da kažem, alternative prirodne kozmetike. Da, prirodna kozmetika, to je vrlo bitno. Da, to je vrlo, vrlo bitno da se nagovesti. Imamo, znači, da kažem, neka dva odeljka, da kažem, prirodne kozmetike. Pre svega, ono po čemu smo mi poznati i po čemu smo počeli da se bavimo ovim poslom, to su pre svega kreme koje su rađene pre svega na bilju, biljnim uljima, sa sve aktivnim substancama, da kažem, bez nekih, da kažem, štetnih sastojaka na kožu, uopšte na zdravlje čoveka. Od celog, da kažem, programa mogu da izdvojim, znači, program za lice, za telo. Pre svega, od krema za lice stavila bi akcenat na antiride naše i anti-age kreme koje su se izuzetno dobro pokazale. I moj najbolji pokazatelj su klijenti, pre svega naši, koji se, znači, iz meseca u mesec vraćaju po još, što bi rekli. Od programa za telo peelingzi su nam, da kažem, eto, najbolji odziv pre svega pokazali. Imate tu različite vrste melema, da kažem, u terapeutske svrhe isto koji se koriste za rešavanje različitih vrsta problema, znači na, da kažem, u rešavanju, da kažem, bolesti kože, recimo prihranjivanju, regeneraciji, hidrataciji i tako dalje. E sad, osim, da kažem, tog nekog prirodnog dela, bez neko štetno dejstvo, znači na kožu, imamo, da kažem, i jedan drugi deo odeljak. To su pre svega ovi divni ovdje saponi koji radimo. Ananas. Da, jeste. Imate različitih mirisa. Džungla, da, lavanda. Jeste, tako. I to je neki program koji mi inače radimo i za strano tržište, na prostoru cele bivše Jugoslavije i Evropske unije od skoro. Tako da, eto, da kažem, bavimo se, da kažem, i porodžbinama, osim ovih specifičnih ovako dizajnerski izrađenih sapuna i porodžbine za hotele, za spa centre, restorane, kako po potrebi, tako da možemo sve da sprovedemo u delo kako nam poručioci, naravno, to već pre svega nalažu. Gledalci mogu da posete Facebook stranicu? Jeste, sajt je u izradi, imate našu zvaničnu Facebook stranicu na kojoj, da kažemo, svim našim aktivnostima i, da kažem, novim nekim preparatima obaveštavamo naše korisnike. O nekoj, da kažem, stalni po ovaj prodajnom mestu, možete nas naći u Knez Mihajlovoj ulici pre svega. To je neka bivša robna kuća nama u organizaciji, jedan od organizatora, u stvari, ručno rađenih stvari. Tako da nas možete posjetiti tamo, a ostalim lokacijama koje inače radimo tokom cele godine, kao naša vrsta marketinga i prezentacije, kažem, na našoj zvaničnoj Facebook stranici možete se obavestiti. E, sad ste vi to meni sve lepo rekli, zanima me sastav i cena. Mislim, ne moram da kažemo baš cijena, ali mislim, pretpostavljam da je ovo malo skuplje u odnosu na ono što kupujemo. Pa jeste, ali ono što karakteriše prirodnu kozmetiku, ono što oni, da kažem, ključni deo koji ne treba da zanemarimo, to je pre svega naše zdravlje. Kvalitet na naše zdravlje. Možda jeste za nekog prosječnog, sada da kažem, građanina, možda malo deluje skuplja kozmetika, ali moraju ljudi da shvate da su ovo, da kažem, koncentrovane stvari koje su na bazi bilja rađene, tako da, da kažem, period potrošnje tih preparata je mnogo duži nego ovih komercijalnih, da kažem, preparata koji možemo naći na našem tržištu,
znači širom zemlje. Tako da šta pogled... je sastav, šta je opet, šta je... Pa ovako, znači ono što sam i na početku samom rekla, znači to su vam pre svega biljke same po sebi, imate biljne ulja, eterska ulja, aktivne supstance. E sad imamo program prirodnih sapuna koje radimo na bazi maslinovog ulja, isto koje recimo imate uz dodatak različiti šiputara, kokosovog ulja, ricinusovog, bademovog i tako dalje, u zavisnosti za koji namenu pre svega pravite. Na kremama piše li tako, sastav? Jeste, sve je sastav, znači što se tiče naši preparata, svi imaju znači, sertifikate, moram da nagovestim. Tako da eto, pozivam svoje, da kažem, sadašnji korisnik i da dalje nastave da koriste našu kozmetiku i naravno buduće pre svega korišnje. Vrlo je bitno da je sve prirodno. Da, najbitnije od svega. Znači ono što sam rekla, zdravlje nam je ipak na prvo mesto. Marina, hvala lepo što ste bili moja gošća. Pozdravite Snežanu. Kaži, želim hvala. Vam da dobro ide jeste, prodaja da. Kao i do sada. E pa ja bi nešto isto da, i naši... asortimana vama poklonila. Neko od naših setova koje recimo radimo ovako za, da kažem, za neke namenske... ovo su da. Jeste, sapuni. Da, to su sapunčići, imate tu šumeće kupkice. To su na glicerinskoj biljnoj bazi rađeni. Tako da, eto, to je nas od srca za vas poklon. Hvala lepo. Da, hvala lepo, vam takođe. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Moj i vaš gost Aleksandar Šurbatović, izdavačka kuća Dereta, glavni odgovorni urednik. Dobro mi došli. Bolje vas našao. 35 godina postojite, svaka čast. Da. Treba se izboriti toliko dugo. Da, pa mi smo najstarije privatna izdavačka kuća i eto sa ponosom ove godine slavimo 35 godina. Aleksandre, šta nam predlaže da pročitamo, što nismo pročitali? Puno toga, rekao bih, ali ja bih pre svega naglasio možda naš najveći projekat ove godine u koprodukciji sa Evropskom unijom. Dakle, Evropska unija je Deretu prepoznala kao pouzdanog partnera da uđe sa nama u koprodukcijski projekat od 7 knjiga, 7 nagrađenih evropskih pisaca. Dakle, pratimo najaktuelniju evropsku produkciju i shodno tome ušli smo u taj projekat puni nade da ćemo doneti nešto najnovije što se trenutno dešava na evropskoj knjižnoj sceni i taj rezultat posle godinu i po dana rada, znači mi smo taj projekat sa Creative Europe započeli pre godinu i po dana i sada da kažem, eto, te knjige su pred nama, sedam knjiga, sedam neki od najaktuelnijih evropskih autora, sedam knjiga, šest zemalja, šest jezika različitih. Tako da mislim da puno toga ima zanimljivog što možemo da preporučimo vašim gledalcima. Evo tu su neke knjige, recimo Raquel Martinez, Senka jednoroga, dobitnik Evropske nagrade za književnost, jedna od najuticajnijih nagrada trenutno. Tu je takođe Adam Urolo, eminentna italijanska spisateljica i njen čuveni roman More Palicija. Ja mislim da će vaše gledateljke da dosta uživaju u tom romanu. Govori o Južnoj Italiji, odrastanju na moru, nekim starijim danima, lepšim nego verovatno što su danas bili u ovoj zbrci u kojoj živimo. I verovatno možda i najpoznatiji roman iz cele edicije, Viktor Horvat, Tursko ogledalo, istorijski roman proslavljenog mađarskog pisca o čuvenoj najezdi Turaka u 17. veku koja je išla i preko Srbije, tako da je Srbija jedno veoma bitno mesto dešavanja, pa čak i ovi prostori gde se sad nalazimo i to je to. Gledalci mogu da posete sajt www.dereta.rs, Facebook stranicu, ali svakako i knjižare u Knez Mihajlovoj 46 i Dositejeva 7 ili da pozovu 011-2399-077, ali postoji i online. Tako je, online, ja bih to zaista preporučio, pre svega online naručivanje, dobijete dodatne popuste od 20, 30, 40%, kada se knjiga vam stiže na kućnu adresu i kada se sve to uzme u obzir, meni se čini da je online naručivanje i najbolje i to isključivo preko našeg sajta, jer te popuste možete da dobijete samo preko našeg sajta. Bavite se izdavaštvom, ali i štamparija. Da li to znači da svi oni koji su zainteresovani mogu da štampaju kod vas? Pa generalno mogu, ali trenutno imamo zaista toliko posla. Pogotovo sa ovim novim projektima koje smo krenuli. Da, radimo, naravno. Pošto se knjiženice žale da
da nemaju gde da štampaju svoja dela. Jeste, upravo ste, mi vršimo i usluge štampe, ali pre svega mi smo izdavačka kuća koja se bavi toliko knjiga, izdajemo godišnje 50 do 60 naslova i to treba zaista postići. Ali naravno, tu smo i da pružimo usluge štampe, tako da ako ima zainteresovanih, mogu da nas javi. Aleksandra, hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala. Gledaocima savet da posete vaš sajt, Tereta, Facebook stranicu, ali i da online poruče knjigu ili da dođu do Beograda. Da, evo ja želim da vam poklonim ovu predivnu knjigu Viktora Horvata, Tursko ogledalo. I nadam se da ćete uživati u njoj u onoj meri koju smo mi uživali dok smo ju uređivali. Hvala lepo. Hvala vama, sve najbolje. Počnimo ljubav iz početka, od prvog zagrljaja tvog. Ja sam Marina Stefanović, vokalni umetnik, gledajte u Ritmu Pazove. O modi, poštovani gledavci, u narednim minutima, Butik Bundeva i moj vaš gost Miša Majstorović. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Jel vi to volite Bundevu, pa je zato Bundeva ili šta? Pa nešto mi to palo na pamet, ta neka reč Bundeva i onda mi to eto... Pre neke 15. godina sam to napravio priču, pa sad, interesantno je, bar tako kažu svi. Neobično. Da. Toga nema. Nema. Nalazite se na Dorćolu, to je, koja je ulica? Višnjićeva 4. 4, Dorćol. Dobro. I tamo svašta možemo da kupimo. Većinom za žene, ali... Mali ima i nešto i tipa... Tipa, da, evo, mašne, leptir mašne. Leptir mašne, ovo su malo specifične, inače ima ih i normalnih. Šta znači normalno? Normalnih, nekih normalnih Aha, oblika. Kao prašplan. Da, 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 tako, s tim što postoji te varijante, sve ovo što vidite postoji i umanjeno za decu, za devojčice, za žene, sve to može se radi i u drugim bojama. Postoji varijanta da se radi i sa nekim, kao što je ovde srce, tako postoji mogućnost da se odradi i sa nekim nazivom i sa nekim eto kome... Sve po želji, pa da, kupca. Da, da, bukvalno ono može da se radi jedan komad za... sa nekom porukom. Vi ste glavni krivac za sebe. Taj sam. Taj ste. S tim što, naravno, tu je kao neka koncept radnja gde postoji i te neki ručni rad ovih narukvica, takođe i za princeze. Tu su te neke narukvice, sve to znači ručni rad. Takođe, sve ove mašne postoje i ove trake mogu da se biraju boje, da se... Ne postoji ograničenje. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu? Facebook stranica, šaljemo svuda, nikakav problem nije. Eto, ima tamo i broj kontakt telefon, možemo da se organizujemo za bilo šta. Doveli ste mi i vašu čerku, ona će nam biti manekenka. Čerkica je, pa ćemo da, pogledati kako to lepo pokazala izgleda. Pokazala narukvicu tu neku dečiju, tako da super je. Recite mi, sve ove narukvice, to može da se poruči, tako isto? Sve to može se poruči, sve to postoji na Facebooku, te neke sličice. Sve to može da se vidi, ako treba nešto posebno da se uradi, može da se nešto, ono što je u mogućnosti, naravno. Pošto ručni rad možemo i da, ako je deblja ruka, pa ne dužu, ili da suzimo, ili da... Tako da ovako, ovo je jedan mali deo nečega što postoji. Leptir mašine su jako zanimljive, moram da vam kažem odmah. Šta je to? Koji je to materijal? Ovo je klirit. S tim što taj klirit je, eto kažem, poseban zbog tog nekog rada. Imaju te neke jeftinije, ovo je malo skuplja varijanta da bi, dok se seče, da slučajno nešto ne zakači. Znači sve je skroz bezbedno. S tim što može, znači postoji mat varijanta, kao što je ovo. Ili jednostavno sokrine pa da bude i sjajna. Iz druge strane. Kome što treba. Svi što postoji, znači, varijanta da se na te mašne stavlja i neki cirkon. Sad to može, eto, neko... Po želji. Da, bukvalno. Kako smišljate kad ste raspoloženi ili kako već to imate u glavi? Ne znam, najde mi otprilike... Mislim, generalno treba se dosađivati bar sat vremena dnevno. I onda ideja se... I onda ideja dođe. Totalno nenormalno, ali tako je. Tako da Jel još više posređuju žene, muškarci, dođu pa, zajedno, žene da. Kupuju za gospodu? Pa uglavnom da. S tim što je to najveće da kažem... Dobro, pa mogu i žene, donosim mašnu. Ne, pa to... ima to priča. Univerzalno. Da, bili su to neki Batman znakovi koji su eto brzo otišli. To je onako neki hit. Ali uglavnom je tako više fazonski. Nego što je da kažem nešto nosivo. Ali ovo su neke stvari koje eto onako skroz...
skroz onako može njima da se odradi nešto, može svašta nešto, eto, to je. Najbolje da dođemo do Dorćola Višnjićeve 4 i, da. Ili da posjetimo Facebook stranicu i da se i da odaberemo nešto za nas. Da. Više, hvala lepo što hvala ste bili vama, moj gost, hvala vaša Uni. Vaša je mašna. I moja je mašna, e, lepo, hvala lepo. Sve najbolje i dođite mi opet. Dođu, hvala. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pasove. Psiholozi su maltene jednodušni da žene koje dozvoljavaju i poštuju fizička i psihička maltretiranja već potiču iz porodica u kojima je zlostavljanje bilo uobičajena pojava, maltene milje. Moje knjige drugog žanra, one namenjene frustriranim domaćicama, imale su uvek rešenje. Junakinja je odlazila u drugi kraj zemlje, tamo naravno odmah nalazila posao. Neko vreme samovala i tugovala dok se nije pojavio muškarac, nežan i zaštitnički raspoložen, obavezno četvrtaste brade, visok i plavih očiju, koji je nekako uspeo da je ubedi da je on sasvim drugačiji, da će dotična biti ključna osoba u njegovom bitisanju, pa su živeli srećno i zadovoljno do kraja života. Poštovani gledalci, moja je vaša gošća Vera Uzelac u krugu sedmice. Prometej stavi za vas, dobro mi došli. Dobar dan. Dolazite mi iz Novog Sada. Bolje vas našlo, jeste iz Novog Sada, da. Zanimljiva i interesantna knjiga. Vi ste advokat po struci ili tako, pa ste to onda iskoristili da malo nešto i napišete o svemu tome? Pa ne znam da li sam iskoristila, mislim da nisam, mislim da je to preizbilo iz mene, jer ja dugo pišem, ali sam pisala za svoju dušu, smatrala sam da treba da mnogo toga pročitam da bi nešto mogla i da objavim, i onda jednostavno je izbilo iz mene. Nije autobiografska, mada sedmica i dalje ide. I dan danas ide, Novim Sadom kruži. Da, sedmica je inače, da znate, najduža novosadska linija, autobuska linija, pošto u Novom Sadu ima samo autobus, koja obilazi bukvalno ceo Novi Sad. A radnja se dešava u Novom Sadu inače, i to je roman i o Novom Sadu. Devojka se zaljubljuje u žestokog momka. Takozvanog žestokog momka. U moje vreme, kad sam se ja upisivala u imeni, kad sam se ja počinjala baviti krivicom, to se zvalo malo drugačije, međutim savremeni rečnik je žestoki momak. Zaljubljuje se u žestokog momka, udaje se za njega i dok je ona u visokoj trudnoći, usa čekuši njega ubijaju. Ona ne zna ništa o njegovim poslovima, te kasnije saznaje tokom ispitivanja u policiji gde je ona navodno oštećena. Saznaje se i onda shvata da u stvari im je ona interesantna jer pokušavaju da preko nje dođu do podataka o njemu. On je bio međunarodni trgovac oružjem. Nećemo da otkrijemo sve. Nemojte, predlažemo gledaocima da pročitaju. Prometej je stao iza vas. Kažete mi, ovo je vaš prvi roman, ali očekujem uskoro još dva. Ne jedan, nego još dva. Vrlo ambiciozno, da. Isplanirala sam za ovu godinu. Dakle, ići će prvo zbirka priča, koje su, će biti delom priče koje su već objavljivane na mom blogu i deo priča koje nisu objavljivane. To će ići prvo, a drugo planiram drugo izdanje mog romana koji je inače distribuiran i preko Amazona. Izašle su ukupno, pored ovoga su bila još dva izdanja. Za tri tržišta, za područje SAD, za područje Kanade i za zapadnoevropsko područje. Bravo, čestitamo. Da li se možda možemo nadati promociji u Sremu negde, apsolutno, ovde u blizini? Da čujemo još nešto da nam pročitate iz vašeg romana. Svi smo mi ovde itekako svesni da si ti ovde žrtva. Ne znam, valjda smo previše otvrdnuli. Od nas ovde, koliko nas vidiš, polovina su razvedeni. A onoj drugoj to možda već i predstoji. Koja žena će godinama podnositi muža koji nikada nije kod kuće? Koliko novih godina, koliko dečjih rođendana koji su nam izmakli? Radiš bez prestanka, više gubiš račun i zašto, a onda shvatiš da je život prošao pored tebe. Deca odrasla, otišla, a rođena žena te više ne može trpeti i jedva čeka da ti vidi leđa. Pa tek onda shvatiš da bi ti, da se pruži prilika, sve radio drugačije.
ali ti je sve i život i porodica kao pesak iscurelo kroz prste, a vreme više ne možeš da vratiš. Gledaocima preporučujemo da počitaju vaš roman. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam, Branko. Naše emisije vas pozdravljaju. U krugu sedmice predlažemo da počitaju naši gledaoci. U krugu sedmice mislim da neće gledaoci, mislim da neće zažaliti, jer kažu mi svi koji su čitali da je knjiga lepljiva. Kada krenje da se čita, ne može da se ispusti iz ruku dok se ne završi. Hvala lepo. Prijatno, hvala vam. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Vi vredite samo onoliko koliko ste drugima potrebni. I ovo druženje polako privodimo kraju. Hvala vam što ste ove srede bili sa nama. Gledamo se 23. marta u isto vreme sa novim gostima i temama. Hrabri muškarci ne plaše se rizika da vole samo jednu ženu. Gledamo se sledeće srede. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.